Dečko, zdravo. Dobar dan. Prvo čestitam. Hvala. Kažu ljudi da ko dobije zlatnik, da je to simbolika nečega što bi trebalo od sutra da te čini još srećnim, još snažnim, ali i da u tebi stvara određenu energiju, da budeš još bolji, još vredniji i tako dalje. Kako si doživao ovaj trenutak? Pa, pravo da vam kažem, iznenadio sam se dosta, jer ovo mi je drugi put da dobijem. Drugi put? Zlatnik. Da, pa ti si srećan čovjek. Prvi put sam dobio 2007. kad se prvi put održavao. I evo sad ponovo, uopšte nisam očekivao da... Tad si bio baš mali. Da. Kad si video zlatnik, šta je prvo palo na pamet? Pa iznenađenje, radost ta neka, jer ipak ja sam svake godine ovamo. Dolazimo da bi se ljudi družili, da bi se... Ipak to je veliki hrišćanski praznik i pre svega radost. Upravo to, ovde ima različite generacija, mlađih od tebe, starijih od tebe, i vi ovde delujete, sad sam razgovarao sa predsednikom, kao jedna velika porodica, i ovo je u stvari simbolično taj sto oko koga ste se okupili večeras, ovaj badnjak. Pa da, tako je, tako. Ali tako? To ste upravo. Koliko imaš godina i šta radiš? Pa imam 18 godina, trenutno sam srednjoškolac, i član sam omladinskog rukometnog kluba Pirot. Srećna Nova godina, srećan Božić. Hvala takođe. I želim ti da ti ovaj novčić donese još više sreće. Hvala puno. Samo nas. Hvala.